Dragi moji, kao što ste imali prilike da vidite tokom 2012. obišli smo celu Srbiju i dokazali da smo i te kako gledani. Šta mogu da vam poželim u 2013. Da mi budete uvek zdravi, nasmijani i srećni, a sve ostalo doći će samo od tebe. Volite nekog i neka taj neko voli vas. U ime ekipe Best na Prvom kanalu želim vam srećne praznike!